izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. Na početku smo govorili malo o Fashion Weeku, a sada ćemo sa našom gošćom Marinom Milovanović nastaviti razgovor na ovu temu. Dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan, bolje vas našla. Hvala ti puno što ste danas ovde sa nama. Fashion Week u toku. Pa ne znam, da li si zadovoljna kako je za sad proteklo sve? Pa jesam, da. Videla sam samo Bošku u reviju. Iako sam bila premorena od svoje, koja je bila dan pre. I mogu da pričam o onome što sam videla. Boško je naravno bio briljantan kao i svake godine. Ja sam baš rekla sinoć da bi bilo dobro da možda ne bude toliko dobar pa da imamo o čemu da pričamo. Jednostavno, ajde uradi. Mogu bi da imaš neki kiks pa da pričamo o nečemu. Stvarno, svake godine je to na mnogo boljem nivou urađeno, naravno, i produkcijski i dizajnerski, ali u suštini je stalno dobro. Tako da to ništa nije zanimljivo. Tvoja revija je izazvala veliku pažnju. Kako si ti zadovoljna? Više sam pitala kao, mislila sam da ćeš hteti sama da se pohvališ. Evo, mi ćemo, izazvala je revija veliku pažnju. Da, hvala. Čula sam lepe komentare. Kako si ti zadovoljna i kako komentariš onako najuži krug kolega? Pa recimo da sam ja imala, ja sam ove godine zapravo slavila 20 godina rada i zato sam odlučila da napravim reviju. Nije mi bilo par godina, tako sam odmarala od svega. Imala sam izuzetno veliku temu pre samog događaja i tog dana. A inače godinama unazad je bilo potpuno suprotno, da sam ja super sve dok do tog dana revije i na reviji budem izuzetno nervozna i pod tenzijom dok se to sve ne završi. Sada je bilo drugačije, prosto iz tog razloga što sam tog dana potpuno bila opuštena, zato što reviju nisu radili manekeni, nego moji prijatelji, i bilo mi je jako emotivno i fantastično smo se zabavljali i plakali smo, baš smo bili jako emotivni. Eto, ja već par dana onako sabiram utiske i sve te komentare i preemotivna sam u vezi svega, zaista. Koliko je lepo i teško zapravo da prijatelji šetaju u tvoji? Pa nije. Ja nekako imam utisak da znam da im je to bilo zadovoljstvo. Nekima od njih to nije padalo na pamet, ali su ipak pristali. Čak većina ljudi sa kojima sam sarađivala tokom godina na mom brendu, jer ja imam brend koji je komercijalni, i kada smo imali te neke prve dogovore, bilo je, ali ja ovo nikad ne radim. Ali, ajde da radim. Ajde ovaj put. Da, i to je ono čime se ja zaista ponosim, a negde svi ovi ljudi koji su prošetali su mali delići mog života u proteklih 20 godina. Odakle onda inspiracija za ovom reviju? Onako glavna neka ideja? Ja mogu samo da kažem ono što negdje jeste moja inspiracija za moj brend, a onda i cijela kolekcija. Inspiracija su mi bili upravo ovi moji ljudi koji su šetali. A inspiracija brenda je zapravo, žela sam da postoji brend koji mogu da nose devojke i žene, da sakriju sve što im ne odgovara. I to je ono o čemu zaista želim da pričam ovih dana i da apelujem na medije da negde prestanu da siluju žene. Pojedini mediji kao juče se porodila, a već danas izgleda kao Naomi Campbell. To mi je onako potpuno apsurdno. I ja sam sama, kada sam se porodila, imala tu neku vrstu nesigurnosti. Napravila sam sebi jedan duks da pokrijem na ulici sve što mi ne odgovara. A onda sam to uradila za sve svoje prijateljice. I tako je nastao brend. Mislim da žene trebaju da se osjećaju, trebaju da budu zdrave pod jedan, i da se osjećaju dobro bez obzira na to koliko imaju kilograma.
Znači, to je onako neka glavna poruka vaše. To je glavna poruka i moje revije i mog brenda. I ideja mi je bila da na pisti prošetaju devojke i žene koje su različitih građa, različitih visina i da sve izgledaju fantastično i da se osjećaju dobro. Mislim da je baš zato i revija privukla toliku pažnju, zato što nekako godinama se nameće taj neki šablon kako neko treba da izgleda i sad dalo trendu, bili su široki kukovi u trendu, pa sad je ponovo skinny u trendu. Nemojte da pratite trendove, budite zdravi i trenirajte. To pričamo stalno, ali ne znam kao da li se dovoljno glasno pričamo. Koliko je važno i smelo zapravo da kada kao dizajner izložiš svoje stvari, da pristupiš na taj način? Pa ja ne mislim da je smelo. Ja mislim da je to jedna normalnost. Da bi to trebalo da bude normalno. Koju trebamo da težimo prosto. Mislim, zna se kako izgledaju manekeni. Nisam za to, za preveliko forsiranje tog plus sajza. Ali prosto, to je današnja realnost našeg života. A većina žena posle porođaja u nekim godinama ne izgledaju kao super modeli sa naslovnice. I one žele da izgledaju moderno i da se osjećaju udobno. I moja želja je bila da napravim nešto za njih i mislim da sam uspela, zašto to radim već godinama i ja mislim da mi dobro ide. Zadovoljna sam. Važna je ta poruka da žena nakon porođaja treba zapravo da brine najviše o sebi, svom zdravlju, bebi, bebinom zdravlju, a ne da se odmah kreće u neke strašne dijete što nam nameće nekako društvo u poslednje vreme. Pa da, ja prosto imam decu i svaka žena koja ima decu zna da se jedna žena kada dođe kući posle porođaja ne osjeća baš kao iz časopisa. Tako da tu postoji jednostavno puno stvari da se ženi pomeri svaka kost na tom porođaju i ona prosto ne može se osjeća kao top model i da obuče preusku haljinu, ona krvari, ona treba da brine o jednom malom biću, o sebi, niko nije dao priručnik kako je to biti mama, iako je svi savjetuju. Tako da mislim da treba imati više razumevanja prema ženama i u tom nekom periodu i uopšte. Generalno više razumevanja za žene. Da, više razumevanja za žene i ne moramo mi baš sve. Ne moramo uvek da budemo prelepe. Ja mislim da je jasna poruka koju je poslala vaša revija i siguran sam, evo i sudeći po ovim komentarima koje čujem, koji su vam stizali, da je revija apsolutno poslala onu poruku koju ste zapravo i hteli. A kako vi komentarišete modu u Srbiji, recimo ove godine? Kako se oblače žene, kako muškarci? Aha, misliš uopšte na ulici? Na ulici. Pa moda na ulici, pa ne znam, ja sam ipak možda malo starija od vas i to kako se oblače klinci mi je čudno, ali šta da kažem, možda sam se i ja nekad oblačila čudno i ja sam nekad bila pankerka i nosila čizme na 40 stepeni i kratke uske farmerke. Meni je to tad baš bilo cool. Tako da ovaj sad neki talas tih širokih trenerka, trenerki oversize duksića, meni je okej. Mislim, čudno mi je, ali to nije moj izbor, lično moj izbor, ali mi je svakako okej. Svako od nas je nekad ukrao tati košulju i izašao u grad. Ja kradem stalno. Da. Hvala ti puno što si bila danas sa nama, bilo nam je zadovoljstvo. Hvala tebi. Moj dan, blizu.